Zakončil Bog, ty pána záma, ty to izvr nebo. Ajde, Bog, teho Bogu, da si možete pati kuć, ako je bilo nieco, ako je onoga, evo te, ja sa kiperom šlepali i sa Virovitice, Bog. A, znaš, što malo troši sad. Imamo goriva do koša. Još da imaš? Ti tu brineš za gorivo, evo ti, još da imaš? Što mi možemo malo skloniti? Samo to vam ne treba. Ne, odmah mu otvore. Spušta rampu. Spušta rampu. Viš da daje svoj izjel. Sad. Morat ćemo ga pregurati jer rampa ne može. Aha, dva. Da, pogurat ćemo. Ajde. Jel, jel još ima nešto gore? Jo, ti bud tu. Moramo još platiti. Ja se, aj ti naš njima. Ali ovo se brine, će imat goriva do koška. Ili sad ćemo imat? Nije štafla, ovako odbacimo ispod njega i... Ko Voltex, a? Ovaj Steam. Pogaši škjeru, pogaši škjeru. Priprema akcija. Pali, upri. Budi kozice. Kuraj da se nije smijela. Sad će ono palče, palče. Joj, Franci. Gdje je sam? Sam platio 3 kune. Evo, što je to? Ti je Brasi, kameru! Guranje preko naplatnih kućica. Jeftinije. Ajde, ključki svoje vatere. Ne može joj biga to vode. Možda brži na košnicu. Aj, košnicu bi otvorio. Da, pa nije on baš da on je njega ne treba. Vamo potjeriva on njega dobro. Već zbog tebe u Zagrebu. Pičko da smo hvala. Dobre, ti je bilo preko granice. Zdravo, zdravo. Evo, mi se ovo naložimo. Evo, vozimo se polako. Nije daleko, ali i daleko je. Pa, krepo nam kombi tu predlužiš.
Evo sad smo ga gurali preko naplata. Došla vučna služba i ona ne može u kvaru, je i ona u kvaru. Još je za nju mora doći. Pa da. Strašni tipovi. Ko će pobrojiti? Ne znam. Ja znam da sam se ja smrzao kog krava. Majstore, Bog te jebo, pa ne mogu ja to tako motat. Sunca ti jebim. Ne, tu, nazad. Ej. Uj, ovo kiša. Šte ne ide baš volan, a? Aj, ti jebo, ne radi serbo je, kako ići?